Beograd je dobro jutro, plus u Beogradu 20 stepeni, samo jedan stepen više od onog trenutka kada smo u 7 sati počeli da se družimo u jutarnjem programu Studija B. 28 biće najviša dnevna. Pričat ćemo malo o sportu u narednih nekoliko minuta, a boga mi smo danas u emisiji Beograd je dobro jutro dobar deo minuta izdvojili upravo za ovu temu, počevši od rekreacije do nekih stvari koje se tiču infrastrukture. Sada idemo na stari DIF, Sunčica Mitrović i profesor Vojin Putniković su naši gosti. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Stari DIF, otvorena vrata uvek. Dakle, nema toga doba godine kada su oni na odmoru ili makar ne kolektivnom. Dakle, uvek se radi. Beograd se prazni, ali u etapama. Imamo ovako i onako, kako da kažem, nekad bude avgust prazni, nekad juli. Ove godine su izgledno napravili ravnotežu. Kako je na starom DIF-u? Na starom DIF-u je puno, ima korisnika i mi smo odlučili da upravo pružimo ljudima koji su ovde u različitim periodima jula i avgusta da mogu da koriste neke povoljnosti kao što su popusti. Pa su tokom jula i avgusta meseca na popustu programi kardioteretana koja ima puno termina od 7 do 21 mogu birati kad će se rekreirati i program plivanja za bebe, obuka plivanja o kojoj će pričati Vojin. Jer nas zovu roditelji, pitaju, nije im baš najjasnije šta to sa malom bebom koja već može od mesec dana početi, šta treba, kako i kako se radi. To mi se sviđa, mi smo jutros imali jednu malu bebu od 2 meseca, jednu malu Saru koja je ovde došla da promoviše dojenje sa svojom mamom. Taman mogu da javim Angelini Radulović da svoju bebu može da odvede na stari DIF i da je odmah nauči da pliva. Šta znači zapravo obuka beba i koliko je to korisno za bebe, jer i to nije produkt nekog roditeljskog hira da budu deca u vodi, nego je o pitanje zdravlja. U svakom slučaju, obuka plivanja za bebe služi prvenstveno da se deca opuste, da bi kasnije u samostalnom radu mogli da se priključe nastavi, pošto obuka plivanja za bebe uz pratnju roditelja. Kasnije u predškolskom uzrastu oni pohađaju obuku samostalno, tako da ovim služi samo da se otkloni taj strah od vode, taj početni i da nauči neke osnovne plivačke pokrete. Ali to znači da dete koje prođe tu obuku, obuka beba, sad beba ide na plivanje sa mamom i tatom do godinu dana i kad dođe onaj period da idemo zajedno svi na more, znači 2-3 godine, jer ta beba mora da prođe onu proceduru, šlaufi, mišići, ili ako ima neki kontinuitet, beba može da pliva od rođenja pa kasnije bez ičega. Teško da mogu da proplivaju samostalno pre neke 3. godine. Na starom DIF-u izbegavamo šlaufe, mišiće i tako dalje. Koristimo lopte, koristimo daske, sve u cilju njihovog osposobljenja, što bržeg osposobljenja, da mogu da se opuste u vodi u toj sredini, pošto to njihova bila prirodna sredina prvih 9 meseci života, da bi mogli samostalno u našem bazenu ili na nekom drugom bazenu ili na moru da samostalno plivaju. Dakle, ma šta brižni roditelji mislili, to za bebu nije stres. Dakle, ne dovodimo ih ni u kakvo stresno stanje, već ih vraćamo u njihovo prirodno okruženje. Temperatura vode, kakva je to? 29 stepeni. Pa to je božanstveno. Za aktivnu bebu sasvim dovoljno. Da, da, da. To je božanstveno kad je temperatura vode na moru i par stepeni niža, mi to nekako odlično podnosimo i našu decu uvodimo u vodu bez ikakvih problema. Da li treba to posebno da se zakazuje? Pretpostavljam da ipak to onako trening jedan na jedan, ne može grupno. Ne, ne, grupni trening. Baš grupno ide. Da, da, da. Grupe su od 15 do 20 beba, sa roditeljima naravno. Jel popunite to? Pa da, uglavnom subotom je popunjeniji termin, zato što su roditelji slobodni. Inače, termini su utorkom i četvrtkom od 16 časova i subotom od 12 i 15, tako da... To je onda divno. Ja sam onda, znači, potcenila u svojoj glavi beogradske mame i tate. Naravno, imaju hrabrosti. Imaju, a imaju mogućnost ukoliko ne mogu da kupe karticu sa 12 ili 8 termina, pa da stignu da iskoriste u tom nekom periodu u kom važi kartica, postoji mogućnost kupovine samo jednog termina, tako da mogu da odrede sebi tačno neke periode kada će dovoditi. Kada to njima odgovara. E, divno, ljudi sa starog DIF-a uvek imaju dobre vesti i što je dobro, uvek odaberemo po jednu od onih stvari, po jednu od onih usluga koje možete tamo da koristite, se da vam vas bude isprovociran ovom našom pričom i da ćete otići do tamo. Sunčica i Vojin bili su naši gosti. Ostanite